to nechci volat. Hej ty, jo? Hoďme. Co jo? Hoďme. Další, další, tak. Hoďme. Vyzvinu. Já nemohu, kdo to je. Já neču do toho stajíka, ty najdeš. Zinata, ale teraz sa samo izinata. Kúni, ty si nekrami sú. Ja ten nikdy ešte izinatu radili sa. Vy sa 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 tebi nátiš, čo ľudí. Zašto? Ti si mi... Zato što sam te... Zato što sam te... Što sam što me voliš? Ajde, ne prije. Bože, ti da se zoriš mi se. Znači, znam svaku tačku na tebi. Sve. Nemo. Sve. Zato što si mnogo smo slični. Ne. Ne, nismo baš toliko. Jesmo, jesmo. Dobro, nisam. A veri mi da jesam. Zato što ja nekad... Ne znam što si mislila da se prodaš sa mnom da ja bila nidu da po kući. To je tebi fora bila, ja ne znam. Ne.
razmišljao sam bilo da sinoć, htio sam da dođem. I onako sam se Čepinđe svi govorilo, brate, kao... Nije se s kim sam ja i koga sam ja ostavila u tebi, brate, nisi se... Ne, kuni ti se za ubesu, znači, kuni ti se. Mislim, onda, kad ti misli to da mi kažeš. Znam, u besu. Mislim, ja tebi to kažem. Uži se. Ovo, i ti si pričao na... Šta sam ja pričao? Sve što sam pričao, nekada ste u pocu. Dobila si pitu ili što je?